Želeći da unaprede, urede i ulepšaju prostor u kom se igraju njihova deca, grupa roditelja rešila je da zajedničkim snagama promeni stanje na terenu. Trag fondacija daje sredstvo u visini do 4.000 evra, mi smo dobili oko 300.000, od tih sredstava za sad smo obezbedili ove klupe i stolove, kante za smeće, farbali smo terene. Predviđeno da od tih sredstava se kupe sredstva za, da se kupe mreže za odbojku, da se kupe mreže za mali fudbal, i to je predviđeno da mogu da koriste svi oni koji žele da se bave sportom na ovim terenima. Ne samo mi koji smo realizovali taj projekat, mi zapravo želimo da ovo bude jedno dvorište za sve građane Ruže i za jedno mirno i bezbedno odrastanje dece i za provođenje slobodnog vremena i roditelja i dece na otvorenom. Deca iz naselja Ruža Šulman svoje slobodno vreme, kada nisu pri računaru, provode na terenima za sport i igru. Bude oko 30 dece. Čak sad u posljednje vreme mi onako primećujemo da dolaze i starija deca, što nam je posebno drago, jer imamo utisak da se polako odvajaju od računara, od video igrica i da lepo se socijalizuju, što je nama i krajnji cilj, jer smatramo da deca što više treba da provode vremena na otvorenom, da se socijalizuju i da lepo formiraju jedno detinjstvo na ovom prostoru. Imali smo, kažem, sreću da nailazimo na pozitivan odjek i u mesnoj zajednici, da svi oni koji su mogli da podrže i mesna zajednica i čistoće i zelenilo, svi su se odazvali našem pozivu. Tako da, realno govoreći, nama nije bilo teško toliko da to realizujemo i prosto za sad tako da vidjet ćemo u buduće kako će se to realizovati. Prosto imam utisak da se i mesna zajednica nastavlja na našu ideju i da, što je nama posebno drago, da će ovo stvarno biti jedan lep prostor. Pored velikog zalaganja građana, oni su imali podršku mesne zajednice i grada Zrenjanina. Učestvovali su i komunalna preduzeća, ostalo je još da urbanizam postavi bandere, dodatno osvetljenje i kameru koja će isto biti tu zbog bezbednosti i zbog čuvanja ovog mobilijara novog koji je postavljen, zbog budućih mreža koje obezbeđuju zgrade, takođe od lopti koje su nam isto sugrađani ukazali da završavaju nekad u njihovim prozorima ili terasama. Tako da će sve biti vrlo brzo postavljeno. Posebno mi je drago što evo dva dana posle izbora snimamo ovaj prilog. Zahvaljujemo se građanima, zahvaljujemo se ovim roditeljima koji su ovo sve pokrenuli, koji su obezbedili i sredstva iz posebnog fonda. Nismo želeli da to snimimo ranije, nismo želeli da snimimo i sledeća četiri igrališta i zahvalimo se i drugim našim sugrađanima, da ne bi neko povezao da ovo radimo zbog izbora. Ovo radimo kontinuirano i radit ćemo kako bi naš grad i naša mesna zajednica pokazali primer svima kako zajedno možemo da obezbedimo i sredstva, ali i zajedničkim radom da sredimo našu okolinu. Ovo je pozitivan primer kako se aktivnim zajedničkim zalaganjem mogu stvari promeniti na bolje.